If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be serving like California. You'd see them wearing their baggies, Huarache sandals too, a bushy, bushy blonde hairdo, serving USA. Alex, sei chiego drugi metri je. Šta je to? David Jones. Aleksa, nemoj se pokvatiš, Aleksa! A ovo je, ko je ovo? Ko je ovo? To je Luna. Vesna svodi kod San Diego. Vesna. Vesna, naša domaćica koja nas je odlučila da se uvede na Lahoju. Mi ćemo je poslati ovaj snimak. Doći ćemo na plažu za jedno sat vremena. Jedno sat vremena na plažu. Možete malo. Pozadi. A gde idemo? Ekipa, idemo. Idemo malo dalje putem da vam pokažem. Sjećite, evo ja se sjećam Vesne kada je vozila Dijanu, kada je vozila, razumeš, evo sad vidite, ovdje to je muzika, koje kakvi ovi GPS-ovi, gore ove, otvoreni krovi, sve se promenilo, Vesne ostale iste. Ovo je Lizi Botičova. Ta zgrada, tu ti veliki bazen je ovdje. Evo tu su Vesne nešto stanova svoje vremeno. Da, mi smo ovdje bili u ove zgradi, gledali smo dole na onaj drugi bazen. I čuješ kako to je stvarno, kao kad iz Crne Gore silaziš dole kod Petra Crne Gore. Vidiš kakav ulaz, ja, ovo je moj omiljeni ulaz. Što bi rekli, Nele Kanelić, more je provod, more su koke, more je zbog života. Igraš tenis i gledaš moj jebot. Igraš golf i gledaš nije. Vidi talac, Aki. More. Aleksa, cinko. Jao, jebaš. Znam šta kažeš. Evo ćeš imati. Pogledaj. Pogledaj, Aleksa, čoveče. Najlepši ulaz na plažu. Evo, spuštamo se. Danas je 24. decembar, badnje veče njihove, ali kad ti pogledaš vreme, 21 stepena, po ovom ne lažemo. Mesna. Ovo nije veče. Nije veče, ne kažem ovaj. Ne piše. Evo ga. Uslikao sam ga. Ne lažemo. E, vidiš, ićemo, tamo je baš centar Lahoja, gdje ona zgrada. Tu je, tu ćemo da se parkiramo. Nikoma, neka je fora, neka je to iz fazona, treba otići iz fora. Evo tu ponovo San Diego, jedan od pirova San Diego. Čita Čirilicu, da li smo te srbišli? Na! Čita Čirilicu! I wish they all could be good.
pesma Gipska i Gipska. Nemoj samo vodu, Alice, nemoj vodu dati, nemoj daći, idi po kamen, ne u vodu. Ne u vodu! Ali vodi računa. Pazi, nema pasu da prođeš to. Ako se vraćaš, onda ti kraš pasu. Onda, ne može. Ako mi u auto, onda ti kraš. Nema veze. Nemam, možda ja nije provjerio. Ja ću bolje da provjerim. Čekaj, ajde da vidimo. Čekaj, već. Nisam zadovoljna zato što sam u restoranu u Meksiku, nego zato što sam sa mojim starim prijateljima. Molim te, koji restoran u Meksiku? Mesta. Čovjek koji se nije promenio narednih 15-20 godina i mesta koja se nije promenila, te je znao. Malo. Prvenstveno zbog toga. Stara, dosta persona. Njega bila, o. Ne mogu biti. Mitiš? Komu je živrencija? Stigla, lapa. I kaže, ovo je otro. Ali ne odustaje. Evo, stigla je klopa, ovo su specifične. Kako se zove ovo? Puerto Rico, jel? Ne, ovo je Puerto Rico. Ovo je Puerto Rico, a ovo je... Kako se zove nešto? Gomila. Parados persones. Parados persones, evo nešto je rekao. Šta god da je dobro izgleda? To je sve u školjke. Znači, to su obilne i sjajne večere. Naše žene su nagrađene crvenim ružama. Sam uvek pozvao. Samo odaberem kad idem. Ja, predako, možeš nemoj... Jet set, Toronto, šta? Jet set, Toronto, šta? Za $2-3 razni amajli, suveniri ukrasi, za sreća i protiv uroci. Kalifornija, euforija, potajna formula za dolg život. Teške, mnogo je bolje. Malo smo pazarili, ne previše, jer je padnje veće kao što smo mislili, ali eto, bili smo na meksikanskoj granici.